Ja ću vam sada pokazati kao neki make-up za Creepy Cat. Jedna devojčica me to zamolila, tako da hajde, rešila sam da uradim. Međutim, morala sam bez snimanja da stavim aligner, jer bukvalno stavljam aligner ovako, držim ovu ruku drugom rukom i nezgodno mi je. Meni je mnogo nezgodno kada namestim ovako ogledalo na stativu, znači strašno. Tako da krećemo ostatak maske. Sada ću popuniti ove šupljine crnom bojom i ovo, ali meni to ide stvarno teško. Vidite koliko mi se tresu ruke. Ipak ću prvo nacrtati ovo. Sada ću popuniti ovo unutra, mislim da je to nepotrebno snimati jer moram da se približim. Ovu stranu sam sredila bez snimanja i stvarno je mnogo bolje. Pokušat ću da vam pokažem, ali ništa ne obećavam. Mnogo je lakše prvo da uradimo linije. I koliko god grešaka da napravim, sve to može naravno da se ispravi i popuni ovim, recimo ako smanjim zub, nije uopšte bitno. Znači smanjila sam i kraj. Da, rešila sam, snimit ću samo kako oblikujem, a poslije popunjavanja neću. I to bi izgledalo tako nekako. Sada ću nacrtati nos, ne mogu da se igram stvarno alajnerom. Stavit ću i unutra oka. Ja ću pokušati da stavim, iako je malajner. Sad ću samo malo da izblendam. Stavit ću malo i dole. Ja nemam baš adekvatnu četkicu za ovako nešto, ali uspjet ću s ovom. Dosta je.
I to je bila ta maska. Žao mi je što smatram da vam nisam nešto puno pomogla. Nisam lepo pokazala korake, to jednostavno imate samo ideju, ali stvarno mi je teško da se snalazim kada snimam. Mnogo mi je nezgodno zbog ogledala, ali eto, napnite zubiće, iskusite malo oči, stavite neku jaku senku i to bi bilo to. I naravno, ušiće napravite kako god ili koliko imate rajf. To je to, creepy cat. Koliko vam se video svideo, lajkujte, šerujte, komentarujte, a ovdje ću ostaviti neke predloge pa pogledajte.